Danas pravimo jednu obrok čorbicu od mesa. Vrlo ukusnu, u pitanju je juneća čorbica. Za samo 200 g mesa, jedan praziluk, jedna veća šargarepa, jedan pešun i 100 g celera. Naravno, upotrebit ćemo i začine. Tu je jedno jaje ako zatreba, ali ja ga nisam upotrebila, vidjet ćete zašto. Za praziluk, naravno, moramo i uzduž, posebno ovaj zeleni deo, rasporiti i oprati pre nego što ga iseckamo. Sve ćemo povrće da iseckamo, oljuštimo i sredimo, pripremimo za našu čorbicu. Evo prvo šargarepa, peršun, koren peršuna i celer. 200 g junetine mlevene krupno smo pripremili. Sve ćemo izrendati na rende, na ovaj sitni deo, jer želim da umjesto brašna u čorbicu dodam isključivo povrće i na taj način izgusnem. Evo sad ja se izrenda i ovaj celer i koren peršuna i to će biti to. Umeđu vremenu da vas podsjetim da možete zapratiti moj kanal i da je to potpuno besplatno, puno jednostavnih i ekonomičnih recepata ima. Dobit ćete ideju za ručak, ne morate se držati striktno recepta, ali sve ovo što pravim je jako ukusno i nećete zažaliti ako isprobate. Sad ću malo da izdinstam ovaj praziluk. Pripremila sam maslinovog ulja malo i ubacila sam, znači jedan sam praziluk upotrebila, srednje veličine. Tu ću malo da promešam. Sačekat ćemo da dobro smekša pre nego što ubacimo ostalo povrće, jer je ono sve ostalo sitno izrendano, jako brzo će se pripremiti. Kad se izdinsta praziluk, dodajemo meso. Meso ćemo polako dodavati u mrvicama, ono je već samleveno. Vi naravno možete upotrebiti neko sitno iseckano meso, ali ovo je najlakši način da se pripremi ova čorbica. Ove grudvice ću naravno još malo razbiti varjačom i propražiti tako da se potpuno bude rasresito meso i da se ne prave velike muljice, već da bude razbijeno na sitne komade kako je već i samleveno. Kad to malo promešam na temperaturi, protisnut ću kroz pasirku 3-4 čena belog luka. Kako vam se sviđa po želji, ali u svakom slučaju zmleveno meso to ide odlično. I sada stavljam ovo povrće koje sam sitno izrendala. Izgleda da ga je malo previše, ali želim gustu čorbu i to će biti prava obrok čorba. Dolit ću vode, otprilike ovo mi je posuda od 3 litra i do vrha ću je napuniti vodom. To će biti sasvim dovoljno da ovo bude jako lepa i ukusna čorba. Dodajem i začine. Suvi začin ili ako hoćete dodajte so. Pola kašičice bibera, to je obavezno. I sad ovo kad se lepo bude sve skuvalo, smanjit će se malo volumen povrća. A uvek slobodno možemo dodati još vode ili dodati jaje da zagustimo ovu čorbu ako nam se učini da bude premalo povrća. Ja sam probala, već vidim da mi treba još malo soli, to je suvog začina. I sada ću pustiti ovo da se kuva. Poklopimo i kuvamo jedno pola sata, najmanje pola sata do 40 minuta, zavisi od toga kako vam je meso. Meso treba da bude potpuno mekano i lepo. Posle 30-40 minuta čorbica je potpuno kuvana i tada dodajemo 2 kašike kisele pavlake koje smo mešali sa sitno seckanim peršunom. Ako ste dodali više vode nego što je potrebno, u ovom momentu se dodaje jaje, znači umuti se pavlaka, jaje i peršun i sve se to sipa u čorbu. Ja sam jaje ovog puta izostavila. Čorbica je jako ukusna, verujte, uživat ćete i neće vam biti potrebno ništa drugo. Uz koju kiflicu, slanu ili komad hleba ili lepinje, tosta ili šta već koristite, uživat ćete u ovom divnom jelu. Još malo peršuna
I to je to. Spremni smo za ovaj divni obrok. Sebi u tanjer možete uvek dodati još malo začina, soli, bibera ili pavlake ako vam se čini da će vam to ulepšati obrok. Prijatno i uživajte! Pozdrav sa kanala Kuvam svaki dan!